Poštovani gledalci, današnji gost u studiju Beka televizije je književnik i novi predsjednik Kluba književnika Duško Trifunović, Miodrag Brkin. Sa njim ćemo danas razgovarati o radu ovog kluba, zatim o maratonu, književnom, to je pesničkom maratonu koji je u pripremi, ali i o njegovom književnom radu. Miodraže, dobro nam došao. Dobro vas našao. Evo samo da na početku kažemo kako otkuti sada kao predsjednik. Došlo je do promjene, Snežana je do sada bila predsjednica, do nedavno, kada si ti preuzeo njenu? Pa ja nezvanično, o tome smo razgovarali Snežana i ja krajem prošle godine, zbog nekih njenih privatnih stvari i zbog moje ambicioznosti, kako ona kaže, mi smo samo rotirali mesta. Jednostavno, faktički u klubu je osnovni, sve nepromenjeno, znači ona radi taj administrativni deo i papirologiju, ja radim ove ostale stvari vezano za projekte, maratona, knjižene večeri, tako da generalno ništa nije promenjeno tu. Jednostavno ona ima nekih privatnih obaveza koji bi je sputavali u vođenju svega ovoga, i tako da smo samo rotirali mesta. Isto je na skupštini došlo do blage promene u upravnom odboru. Neki neaktivni članovi su udaljeni iz kluba i tako da radimo dalje kao što smo i radili do sada. Ništa generalno nije promenjeno. Koliko si ti dugo već član ovog kluba? Pa nisam dugo, relativno kratko sam, možda nekih 3 godine, ali eto, da li mojom upornošću, radu, ambicijama, eto, dostigao sam nisam platio nikoga. A kako si kao član bio zadovoljan radom i koje promjene eventualno planiraš da uvedeš u rad kluba? Pa, znate šta, kad si nov u nečemu, uvek je teško uklopiti se. Međutim, ja sam takva osoba uvek bio, jako sam se lako uklapao u sve, pa tako i u rad ove institucije. Bilo mi je jako zanimljivo upoznati nove ljude, odlaziti na književne dešavanja i bilo je sve to lepo zanimljivo. Međutim, naravno, kao i svugde, uvek postoje neke stvari koje ne možemo sprečiti. Problem je veliki kod pesnika najviše, znači kod pisaca ne toliko, kod pesnika postoji jako velika sujeta. Ko je bolji pesnik, ko je kvalitetniji, ko je. Ja uvek govorim ljudima i članovima mog kluba da čim počnu da pišu za druge, znači da tu nema više kvaliteta. Znači moraš da pišeš za sebe, da stvaraš za sebe, to je nešto iz tebe što izlazi, tako da to pisanje za druge, nema kvaliteta u tome. I tako da je sve to išlo tako jednim lepim tokom. Eto sad kad sam ja, da kažem, eto, na nekoj toj funkciji, ja pokušavam i uspevam korak po korak da dovedem klub na viši intelektualni nivo, dovodimo kvalitetnije književnike sa prostora Srbije, celog Balkana, na promocije, odlazimo mi sa vremena na vreme, kako nas lepo zovu, ja učestvujemo u književnim maratonima, dešavanjima, pravimo, eto, prošle godine sam ja bio prvi put autor ovog našeg maratona, koji se sada zove Nikola Vasić Topolovački, u ime našeg pokojnog predsjednika, i lepo je to sve išlo, dolaze kvalitetniji ljudi, počeli smo malo ozbiljnije da pristupamo kvalitetu pesama i autorskih radova koje uvrštavamo u naš zbornik, i tako da sve to ide onako lepom jednom uzlaznom putanjom. Kad smo u visku zbornika, već je u pripremi nov pesnički maraton, zar ne? Da, da, u pripremi je, trenutno pripremam ta obaveštenja i sve to. 31. marta ćemo objaviti konkurs koji će trajati do kraja maja. Zatim će stručni žiri od nekoliko članova odabrati radove koji će biti uvršteni u zbornik. Ovoga puta mislim da ćemo prvi put ubaciti i malo proze u konkurs. Pošto ima dosta književnika u Srbiji koji pišu samo prozu i koji su kvalitetni, a eto, ovo je jedan način da se oni pokažu svoje radove, i tako da vidit ćemo kako će to sve funkcionisati. I ove godine planiramo 101 pesmu. Ne znam zašto sam odabrao taj broj, svi su se složili onako da ne bude. Ima dosta nekvaliteta danas na književnom polju u Srbiji. Dobio sam neku nezvaničnu informaciju
nažalost, da je u Srbiji izjednačen broj nepismenih i književnika i pesnika. Tako da je to jako malo teško napraviti paralelu između kvalitete i nekvalitete. Danas jednostavno, kogod ima novca, može da objavi šta god želi, tako da je to malo problem, ali... Upravo iz tog razloga vi ste uveli i žiri koji odlučuje koji će biti odabrane i ući u zbornik. Naravno, naš konkurs, ponavljam, nije takmičarskog karaktera, ali jednostavno postoji neki kriterijum koji moraju da se ispoštuju. Ipak su naša imena tu kao imena urednika i toga. Jednostavno ne želim da kroz ne znam nekoliko godina da mi neko prebaci nešto, šta si ti objavljivao, šta si ti radio, znaš. Mora da postoji neki određeni kriterijum i toga se držim. Imao sam i prošle godine mailove tipa kako moja pesma nije ušla u zbornik, znaš ti ko sam ja. Mene to ne zanima. Znači, jednostavno tu postoji žiri koji je stručan, naravno uvek imamo nekog akademskog stručnjaka što se tiče žirija i nekoliko članova našeg kluba, tako da svi oni glasaju. Ja pesme stavljam pod šifre, tako da ne može da dođe do zloupotrebe i molim lepo kako oni izglasaju, tako žiri, će biti. Žiri ne znajući čije ime se krije iza pesme, odlučuje. Tu nam je i zbornik, samo da ga pronađem. Da, za novo rođenje i kraj smisla ima, to je bio naziv ovog zbornika. Ne. Koliko je pesama ušlo? Kada je objavljen zbornik? 101 pesma. I ovde je 101 pesma? Da? 101, to je sad postala neka naša tradicija. Da, da. Zbornik je objavljen u drugoj polovini jula i prezentovan na tom našeg maratonu koji je bio, ja mislim, 27. jula. Bilo negde oko 60 učesnika sa prostora celog Balkana. Znači, mi smo ih ugostili onako primereno kako to dolikuje. Ljudi su prezadovoljni. Dobio sam mnoge pohvale, kao i za zbornik, koji je urađen na jednom zavidnom nivou. Da, da, da. Opet, naravno, sve to zavisi od sredstava. Znate kako je danas u kulturi, sredstva ne postoje, jako su male i koliko možemo, toliko se širimo, kako se kaže. Tako da će i ove godine, s tim da ove godine maraton nosi naziv Čekaonica života. Rešili smo da svaki maraton, pošto se maraton zove Nikola Vasić Topolovački, da svaki maraton nazivamo po nekom stihu iz njegovih pesama, tako da eto, sad smo odabrali Čekaonicu života, jako zanimljiv naslov, pa vidjet ćemo. Koliko očekujete ove godine možda autora se prijavi? Jel ima neki koji su se javili već da žele da učestvuju? Naravno, imam mnogo maila, stižu mi svakodnevno mailovi, svi iščekuju, širi se ta vest, ta dobra vest o nama, o našem radu. Prošle godine bilo oko 140 130 ili 140, ne mogu da se setim tačno. Pa očekujemo i bar isto toliko ove godine, mada mislim da će ih biti više. Opet, marketing je mnogo uradio, znate ono kako to ide, uvek je bolje usmeno čuti od nekoga nešto nego preko nekih medija, i tako da se proširila ta dobra vest o nama, pa ćemo vidjeti. Je li ima neka pesma koja se posebno izdvojila u ovom zborniku? Koja je tebi posebno draga? Pa znate šta, jako su, kao i svi pesnici, i svako ponaosob voli nešto, ima neku svoju granu koju voli u književnosti. Jednostavno, neko voli rodoljubive, neko ljubavne. Ja nemam nekog favorita generalno u pesmama. Pa ne znam, mi smo tu, kad je žiri prošle godine glasao, mi smo tu kao odobrali nekoliko pesama koje su bile onako kao neki favoriti, iako nije bilo takmičarskog karaktera, ali generalno odobrali smo kvalitet, i to svi kažu, i to je bitno. Sad, koja je pesma od koje je bolja, mislim da je to sasvim nebitno. Znači, ja volim rodoljubive, ti voliš ljubavne, neko voli dečiju poeziju, tako je poezija za decu, tako je. Očekujete pomoć lokalne samouprave pri organizovanju maratona ovogodišnjeg? Pa mi smo kao i prošle godine i ove godine dobili od lokalne samouprave 30.000 dinara. Ja se ovim putem zahvaljujem njima. Nama, nažalost, treba nekih 70-80.000 za ovaj projekat. Pokušat ćemo nekako preko nekih donatora da prikupimo još nešto novca. Nažalost, i ove godine ćemo morati to neko učešće za maraton
što je sad već neka praksa u Srbiji što se tiče takvih pehničkih organizovanih večeri i manifestacija, jednostavno snaći ćemo se nekako kao i uvijek. Biće naplaćivana kotizacija? Da, bit će kao i prošle godine 500 dinara sa tim da ćemo za učesnike iz inostranstva zbog tih poštarina i pošto verovatno neće moći svi da dođe da prisustvuju maratonu, ćemo naplaćivati nešto skuplje, ali mislim da je to onako nije neka svota novca koju ne može neko da odvoji. Računajući da sada gledam po tim knjiženim konkursima da neki traže do 1500 i 2000 dinara za učešće. Ovo je onako, da, čisto da se pokrijemo baš sa troškovima i to je to. Koliko dugo se ti baviš pisanjem? Jako dugo. Kada si počeo? Kada si otkrio talenat? Pa, nisam ga ja otkrio. Ja sam, bavio sam se dosta muzikom. Kao još tinejdžer sa nekih 13-14 godina sam pisao dosta pesama za muzičke kompozicije. Trenutno postoje 28 mojih tekstova koje su snimljene u sklopu aranžmana za muzičke kompozicije. Radio sam tekstove za svoje bendove gde sam svirao. Radio sam pre nekoliko godina za jedan poljski hard rock band. Pisao sam i tekstove za kompletan album. I tu je negde sa tog aspekta sam krenuo jako rano. Ali poezije sam tek negde tamo, ne znam, krajem 90-ih recimo, kao počeo nešto da pišem. To su stvari bile neke moje, hajde da nazovem, misli, skice iz života, koje su vremena postale kao pesme i neki moji prijatelji su tu uvidjeli u tim mojim delima da tu postoji nešto i kao nagovorili me, objavi to, objavi, ja kao, ne znam, nisam bio nešto u tom fazonu. I eto, 2008. sam u saradnji sa arhivom Kikinda, s Kikinskim arhivom, objavio prvu zbirku pesama. Kako je naziv zbirke? Prasak života. Inače, radim trilogiju. Ove godine bi trebao da izađe poslednji prasak. Prošle godine je objavljena druga, drugi prasak i ove godine je poslednji prasak. To je nešto, ne znam, nije tako sam došao na ideju da bude trilogija prasak. A koja je vrsta poezije u pitanju? Pa, kako bi ti definisao? Pa, ne znam kako bi definisao. Ja sam, prva zbirka mi je jako čudna. Nju sam pisao u periodima nekog životnog razočarenja, smrt oca, ne znam, nija. I tako sam, jako povezuju profesor na Fakultetu političkih nauka Dušan Dostanić, on smatra moje pisanje vraćanje nekom tradicionalizmu našim korenima. Pa ne znam, jednostavno uvek sam bio neki buntovnik, kad je tako mogu sebe da nazovem nekim buntovnikom, i tako da su i moje pesme buntovne. Malo su protiv nekog sistema, ali znači onako u granicama normale. Znači, u pesmama je moje nezadovoljstvo i u nekima zadovoljstvo, što se tiče ovog sveta, situacije u kojoj se nalazimo i tako. U poslednje vreme pričam i prozu i pesme za decu, tako da sam jako šarolik, ali vidjet ćemo. Pomenuo si da si, kada su u pitanju pesme za decu, počeo saradnju sa časopisom Vitez. Pa da, ja sam Nediljko Popović uvidio taj neki kvalitet u meni. Evo sad treba moja druga pesma da se objavi u časopisu Vitez. Negde oko nove godine sam napisao pesmu Jelka koja je uvrštena u taj neki novogodišnji broj. Tako da imam lepu saradnju sa njima. Poznan sam na Veliki Vitez festival u Sava centru, negde ja mislim da je 15. maja. Tako da imam finu saradnju sa njima, pa ćemo vidjeti. A kako si počeo pišeš poeziju za deca? Pa sasvim slučajno. Nisam o tome razmišljao i nekako nisam shvatao kasnije, naravno, da je najteže pisati u stvari poeziju za decu. Najveći su kriterijumi, jako su veliki parametri, mora da bude simetrika u tekstovima, mora da bude razumljivo za njihov uzrast. I tako da sam prvu pesmu moje poćerke Ivi sam napisao, bolničarka Iva se zove, zatim mom sestriću Aleksandru, i tako je počelo. Prvo sam počeo da pišem pesme i posvećujem ih deci u mom okruženju, prijateljima, rođacima, njihovoj deci.
I tako jednostavno, onako. Kad sam napisao prvi, svi su vam kao, wow, oduševili su, ajde sam, probat ćemo, pa šta bude. Ja sam recimo pročitala pesmu Zašto treba ići u školu, ili da. Kako je tačno naziv, i mnogo je da, zanimljiva da. Pesma i iskreno. Pa, znate šta, uvek pronalazim i pokušam da pronalazim u pesmama, i naravno je potrebno, pogotovo za pesmu za decu, da ona ima poentu. Mm-hmm. Znači, naravno, u svo to, u toj pesmi koju ste pročitali postoji na kraju objašnjenje zašto. I svo vreme na svako dečije pitanje deteta otac odgovara zašto bi trebalo. Tako da svaka pesma za decu mora da ima poentu. Ma kako ona gde pronalaziš inspiraciju? Svugde. Možda ću napisati sad ovo studiju Knojenić. Zaista nemam problema sa inspiracijom. Mogu čak sam radio, interesantno radio, dok sam pisao za svoje bendove, tekstove, pevač me nazove telefonom, ajde napiši nam pesmu o tome i tome, ja mu kroz nekoliko sati pošaljem pesmu, i tako da jednostavno svugdje pronalazim, u životu, u okruženju, u prijateljima, u ljubavi, u državnoj, u situaciji u državi, znači jednostavno nemam neki određen period kada mi naiđe inspiracija, desi se na pauzi, na poslu, znači sedem, zapalim cigaretu i nešto mi klikne i i obično svaku pesmu svoju pišem u dahu, bez mnogo prepravki. Mm-hmm. Super. Tako da. Tvoje pesme su do sada objavljene u nekim antologijama, ovdje si nam doneo, ćemo da malo pomenemo koje su to antologije i koje pesme. Pa recimo, u Hrvatskoj su objavljene 10 mojih pesama u antologiji zajednička zbirka balkanska antologija poezije, Dotahni stihom. Jedna jako dobra izdavačka kuća iz Zagreba, Kultura Snova, koja je objavila 10 pesama. Oni su inače prošle godine objavili prvu antologiju Facebook pesama. Mm-hmm. Znači, koja je onako baš dobro marketički propraćena. I jedna jako dobra izdavačka kuća koja radi baš Zdravko Odačić, direktor te izdavačke kuće, jedan jako kvalitetan umetnik i ozbiljan što se tiče svega ovog, i tako da on radi to jako kvalitetno. Polarisov sat, znači u Novom Sadu, zajednička zbirka literarnih radova, agencije koja nažalost više ne postoji, Polaris kao ideja. Tu je uvršteno isto nekoliko mojih pesama i naravno ovi zbornici Gara Visokak, Čuveni iz Indije, Principovanje, Saveza književnika u otadžbini u rasijanju, i tako još nekoliko antologija koja nisam donio dovoljno sasvim. Koliko si to sad pesama napisao? Pa je li imaš možda neke koje pratiš? Imam, pravi. Nedavno sam počeo da pravim spisak, zašto mi se dešavalo da kada uzimam nazive pesama, dešavalo im se da potrefim isti naziv, onako, ili je sasvim sličan. Primjer, imam pesme Ne mogu, neću, ne znam, ne smem. I onda da ne bi napravio tu zbrku kod sebi i kod drugih, i da ne bi naravno greškom slao na dve manifestacije istu pesmu, što naravno ja ne podržavam. Tako da sam napravio neki spisak i negdje sam napisao do sada oko 250 pesama. Nije nešto mnogo, ali ja vam garantujem da su moje pesme sve različite. Za razliku od onih, imao sam dosta priliku onako kada mi pesnici pošalju mail, pa kao, zašto si tako malo napisao? Ja imam za 3 godine 1000 pesama. Ja ih zamolim da mi pošalju i ja u tih 1000 pesama, znači ja pročitam 10 i u 7 pesama pronađem isto. Samo su promenute reči, znači ne valja pisati po default, ne valja pisati da bi imao što više, razumeš, dela. Zašto? Ja znam ove čuvene svetske pesnike koji su napisali možda 20-30 pesama, tako da mislim da tu nema merila. Zašto? Ne valja se forsirati kao i svud u životu. Zašto raditi nešto onako šablonski, ako to može? Naravno, kad ne vidi inspiracija, napišeš. Nedavno smo mogli da te vidimo i u ulozi glumca. Kako je došlo do toga? Pa, moja, mogu da kažem sada, velika prijateljica, jedna od naših najvećih trenutno saradnih književnika, Angelina Petrović, je držala promociju kod nas i predložila mi je, nikada u životu to nije radila, predložila mi je da napravimo dijalog iz njenog novijeg romana Sveštenik.
Ja u principu nisam u početku bio za, zato što se nikad nisam bio bavio glumom, nisam ni pred devojkama glumio mnogo. I ono u fazonu kao ti možeš to, ajde da odradimo to, pronađi mi nekog glumca i eto igra slučaja moj komšija Jordan Bursać, koji je glumac u našem pozorištu. Ja sam ga zamolio, on je prihvatio i tako došlo do to neke saradnje, odradili smo taj dijalog. Ljudi su se oduševili, ja sam se iznenadio sa sobom. Naravno, jako je bilo mnogo teksta, jako malo vremena. Mi smo to uspjeli nekako da izguramo. I eto sad u 18. u sljedeću sredu, Angelina, odnosno sada u sredu, pardon, Angelina pravi u knjižari Delfije veliku beogradsku promociju, gde će biti i hor, i naravno njen izdavač, ona kao autor, i pozvala je nas dvojicu da odradimo isto tu isto taj dijalog tamo. Doći će isto glumci sa Filmske akademije, tako da eto, to je jedan lep korak ka tom nekom svetu, iako ja mislim da jednostavno ja nisam nešto za to nadaren, to je naravno moja lično mišljenje. Drugi smatraju malo drugačije. Da, pa znate šta mišljenja su različite, tako da vidjet ćemo. Da li je možda to neki pravac u kome će u narednom periodu Klub književnika, odnosno promocije koje organizuje Klub književnika, da se razvija? Da li planirate da na nekim narednim promocijama uvedete umjesto klasičnog čitanja glumačke delove? Pa znate šta, ja sam uvek, nosim se to mišlju da svaku promociju treba raditi malo drugačije. I kogod je od gostiju bio ovdje kod nas prisutan na našem u našem klubu, u našem gradu, svi su prezadovoljni baš tom raznovršćušću koju ja unosim u te promocije u klubu. Gledam uvijek da bude nešto malo drugačije, da ne bude svakidašnje. Na primjer, svoju promociju kad sam pravio, izbacio sam stolove i stavljao sam svo vreme, pa ne znam, nija. Uvijek pokušavam nešto novo. Sad, znate šta, jako je mnogo odricanja raditi tako neke stvari, naročito ako imamo na gomilu privatnih obaveza, tako da je to malo teško, ali mi ćemo pokušati ako bude neko izrazio želju, naravno, zašto da ne, vidjet ćemo. Sa kime nastavljate saradnju u narednom periodu? Od književnika, udruženja? Pa radimo sa, generalno pokušavamo sa svima da ostavimo dobar kontakt. Nedavno smo radili i sad imamo saradnju sa Udruženjem balkanskih umetnika iz Subotice. Oni su nova organizacija, novo udruženje koje dosta kvalitetno radi. Imamo gostovanja, treba da idemo klub naš, treba da gosti u Smederevu. Avgusta imamo gostovanje u Beogradu u čuvenoj poeziji Stenka, koje je gospođa Stojković održava u svom restoranu koji se zove Stenka, i oni su kultni tamo, znači tamo dolaze najveći književnici i pesnici sa prostora bivše Jugoslavije. Tako da avgust imamo tamo, imamo jula taj naravno naš maraton. Neki članovi imaju ovako puno osoba neka gostovanja u nekih književnih klubova, tako da pokušavam, radimo svo vreme. Imamo sad u planu promocije Snežane Stojanović iz Novog Sada, koja je radila dvojezičnu zbirku pesama na makedonskom i srpskom jeziku. Imamo Branislava Filipovića sa njegovim romanom Ruski fotograf, koji je zaista za kratko vreme prihvatio simpatije ovih čitalaca. Fino. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje Bila kulture. Hvala vam na pažnji i ostanite uz VK.